katastrofa, užas. Bili smo i cimeri, ovaj. To mi je prvi cimer u životu u reprezentaciji 2002. Toliko je loš bio, eto, kroz celu karijeru da sam zbog njega i došao u Zvezdu, eto. Da bi on odigrao svoju posljednju sezonu i da bi imali priliku da igramo zajedno. Sad to što nismo baš puno igrali, to je drugo. Ali, ovaj, bar smo se dobro družili. Tako da mislim da ne moram da dajem još obrazloženja nekih, eto. A rekao sam da se neću vraćati u Srbiju više, a ipak sam se vratio zbog njega, tako da mislim da je to dovoljno. Da, ovaj, sad kad kaže 2000, šta si rekao, 2002. Ovaj, da, tad smo prvi put, kad je to bio pionirska reprezentacija, bili zajedno i ja mislim da se tada u početku tih prvih godina rodila ideja da smo uvijek pričali kako bi volili zajedno da igramo nekada u budućnosti i ovaj, eto, nismo možda odigrali vremenski toliko dugo, ali drago mi je da sam i to ispunio u svojoj karijeri, da smo barem bili saigrači u klubu na eto, godinu dana. Reprezentacija uvijek dođe, znaš, i bude ti lepo druženje, naravno i sve, mi smo odrastali praktično zajedno, ali jako retko se pogodi da s nekim tako budeš u timu, pa i par godina. Tako da zbog toga je ta ideja je bila da bi se i družili i igrali, naravno, ali nije nam se to nameštalo do skoro i sad to mi ispalo baš kako smo zamislili, ali kad ispadne nešto kako ti zamisliš, vrlo retko. Pa često je komentar ljudi da kao, bar što se mene tiče, kao da mnogo bolje igram u reprezentaciji, sa više, ne znam ja, čega, strasti ili... Mislim da ljudi nisu baš kompetentni što se toga tiče da daju takve ocjene, iako ih jako često i rado daju. Ali prosto voljeli smo zaista da igramo za tu reprezentaciju i verovatno zbog toga je to kao deluje ljudima drugačije. Ajde. Ja sam siguran, mogu da kažem i u njegovo ime, da je to isti odnos što se tiče ovog košarkaškog poslovnog dela, ali nije isti osjećaj kad igraš, naravno, za reprezentaciju i nosiš taj dres i za klub neki ide, znaš, ono može biti u Zimbabveu. Možda je zbog toga, možda se to prepozna, možda nisam objektivan, pričam o sebi, ali možda se to zaista vidi. Bar što se mene tiče i što se igre tiče, to nije, mislim da nije bilo razlike nigde, ali dobro, samo osjećaj, to je, mi smo odavde, to je naša zemlja, predstavljamo je, trudimo se uvek da pobedimo, da osvojimo nešto, pa... Možda zbog toga, eto. Da, mislim, dovedo bi se na to što je Miroslav sam rekao, svako da ta emocija je drugačija. Mislim, tu dozu pripadnosti i svega toga, nikad, poznavajući njega, eto toliko koliko se znamo, a i sebe, mislim da nikad nismo ono, varali sport, to je košarku u ovom trenutku. Mislim da nam je mnogo pružila i da smo igrali uvijek, što kaže, punim gasom bilo gde, ali ta emocija koja je donosila reprezentacija, a i kažem i okruženje, ta drugarstva koje smo sklapali, gde smo, na primjer, sad kako smo ušli u reprezentaciju i seniorsku posle, to je već ta neka grupica igrača koja je igrala u mlađim kategorijama i koja se zna dosta dugo i jednostavno, radovali smo se tim okupljenjima, tim pre svega druženjima. I ovaj, opet pričam, bili su i uspjesi i neuspjesi, ali mislim, sad telefonom, ako sam menio telefone pa sam naleteo, ima neka moja njegova slika sa splavom. Mislim, i to nismo, mislim, nešto smo bili, nismo baš te godine nešto bili uspješni. Ovaj, i sjećam se, smo se vratili i sad to ljudi kapiraju taj moment kad iz reprezentacije, dođeš kući i sad ti imaš taj haos, jedno, 2-3 dana da se popakuješ i da tada smo bili solo, ja sam bio solo, i ovaj, mislim bez dece, i onda trebaš da se popakuješ brzo i da nastaviš negde drugde. I baš se rado setim te nek, onako, jedna sreća, kako zove nas dvojica, u tom nekom elementu, dosta srećnih onako faca, iako nam je to nije dalo, ali eto, to je taj bio neki izduni ventil i period našeg nekog opuštanja i jednostavno pozdravljanja do nekog novog susreta.
Tako da, specifično je dosta. Zanimljivo pitanje. Mislim da niko nije postavio ovo, jako je dobro, nije postavio niko. Ja bih samo nadovezao možda malo na ovo prethodno pitanje, pa ću da uskočim i u ovo. Kad ljudi kažu kao da smo bolje igrali za reprezentaciju, odnosno da povezuje se naše ime za reprezentaciju, pa moraju malo da se sete također da ne igraš baš svaki put u svakom klubu sa igračima kao što je Pefi ili kao što su svi iz naše generacije. Tako da sigurno i oni te čine boljim i da tvoj taj performans verovatno bude bolji. Tako da, eto, mislim da smo i ova prva dva, tri pitanja koje si postavio dosta uveli i rekli šta za nas znači reprezentacija. Ja često to pominjem, za mene nikad to nije bila medalja, skupština, ljudi koji te tapšu po ramenu, jer ti ljudi će sutra, kao što se stalno i dešava, da ti govore majmune, indijanac, nemaš pojma, izdao si, prodao si, tako dalje. Šta je bitno i šta je za mene reprezentacija je ovo što možemo da se setimo, da smo bili u sobi 2002. u Leskovcu nekom i što smo bili u Riju u sobi, to druženje i taj put koji dovede ili ne dovede do nečega, to na kraju krajeva i nije bitno, mnogo je bolje, naravno, da se vratiš nekom medaljom ili da osvojiš nešto, nego da ne, ali opet ovo što se pamti, što ostaje drugarstvo i to je za ceo život. Sad neko će da se seti, ima internet i setit će se za 20 godina kao koja je medalja bila, ali već vidimo, čini mi se da se to lagano zaboravlja, što je potpuno okej, mi nismo neki egomanijaci pa da moramo da stalno to da se potencira. Dobro, vi ste nas sad zvali u emisiju, vraćate nas tu, malo nas podgrevate u mikrotalasnoj, iako nismo to hteli, niti nam je to bitno, ali ta prijateljstva i ta druženja i sam taj put i svi događaj i sve anegdote i dobre i loše, to je to što ostaje. Bar za nas i to je za mene reprezentacija. Pa mislim da se sad polako ponavljamo. Možda je to, kažemo, san, ispunjenje sna mi predstavlja svako da kad sam bio klinac, kad sam počinio u tom nekoj sportu, taj neki sportski put, uglavnom mene je zanimao, sport me je zanimao, kako znam za sebe, ali eto ti neki repetitivni uspjesi, tada kad sam ja bio mlađi su, no, kao i svako dete, naterate na maštanje, da sutra izađeš u park, na ulicu da igraš taj sport i da imitiraš te neke idole i heroje tog vremena. Eto, to je taj san. A sad opet, što je Miroslav rekao i što je, ponavljam se, malo ko papagaj sad u posljednje vreme, stvarno bez nekog preterivanja i da sam kao nešto laži, sve to, stvarno ta prijateljstva. I mogu kažem da sam bio izuzetno srećan sa svaku medalju, ne srećan, presrećan što smo osvojili i to potvrda nekog truda i nešto su podricanja što smo uložili, ali stvarno, sad kad vratite film ovako, sva ta prijateljstva i ti dobri i loši momentni životni, znači gdje smo od toga kad sa 14 godina, kad smo ono, balavci i sve to deca, do poslije toga dođu i ono, devojke prve i raznorazne životni problemi, pa poslije toga dođu i brak, pa deca, pa krštenje i sve toga, sve su to, kad pogledate sad naša tak slavlja, sve su to isti ljudi koje smo stekli na tom putu i stvarno to daje draž svemu tome i tom timskom sportu. Zašto volim timski sport? Jer je stvarno to kombinacija više ljudi, kombinacija različitih karaktera i svega toga da bi se, koje stremi ka jednom cilju. I stvarno meni možda je to najveće bogatstvo. Evo sad opet gledao sam pre neki dan kad je bilo kuća slavnih sad u NBA-u što su bacili, pa sad govor Grega Popovića, koja je jedna ona veličina, i on piče, na kraju se dotakao svog dogovora i rekao je ko je osvojio, šta se nije osvojio u NBA-u i ovamo s reprezentacijom, i on kaže kao sve to je kao, ali kao ta prijateljstva koje sam imao na tom putu, kao, mislim, kada je taka neka veličina kaže to, mislim da nema šta dalje, tako da ja se slažem s tim i meni je to možda najveći utisak i
pa eto kažem, možda najveći čas što sam doživeo u svojoj sportskoj karijeri. Dobro, to uglavnom i nije neko bilo iznenađenje, obzirom da smo rekli da smo kao jako mali bili u tom sistemu reprezentacije i neko te je pratio i onda je to sve išlo nekim koracima normalnim i, znaš, ono, mogo si da pretpostaviš i to se i zna nekako pre toga, ali ajde uzmeš onu 2009. gde bar ja prvi put dolazim u seniorsku, to se znalo i pre jer smo bili u univerzitetskoj reprezentaciji, osvojili tu i onda je nas par momaka i otišlo u tu seniorsku. Tako da ono posle također pripreme, pa onda opet se zna pre to prvenstvo ko će, da li je u možda jedan, dva momka otpadnu, ali nemam pojma, ja nisam bio bar neki taj ložač uvek ili prosto nisam euforičan tip da bi tu nešto sad radio Zvezdu, Kolutu, napredu, nazad, što sam se našao na nekom spisku. Ne da mi je to preterano normalno, kao, znaš, ja sam kao, to sam ja zaslužio, nego prosto to je normalno, sad idemo na taj zadatak, taj posao i to je to. Prosto tako, siguran sam da je porodici bilo drago, ali oni su normalni ljudi. Nema tu sad nešto, peče se prase, kao našao se si na spisku, kao, znaš, to. Mislim, to su sve neke stvari koje nama bar nisu sad toliko nešto, ono, kao, wow, i važno. Da, meni se desilo dosta, dosta brzo i dosta onako haotično, tako da nisam imao ni pretjerano vremena za razmišljanje ti bilo šta, to je bilo 2007. gdje sam ono prva, možda, ta prva seniorska sezona sam imao iza sebe u Hemofarmu, kod Mute i onda smo nastavili zajedno u Novom Sadu, smo imali prvenstvo svetsko do 19 godina i onda je Mute također bio selektor i to sam bukvalno iz sezone ušao u tu reprezentaciju. Spremali smo se za to i to se završilo na jedan veličanstven način gdje smo postali svetski prvaci u Novom Sadu i sjećam se da sam posle 5 dana sam se već našao u Kovilovu, sam bio na pripremama selekcije kod Moke i stvarno stvarno velika zahvalnost tom čovjeku jer u tom trenutku mislim da stvarno nisam bio, mislim po meni, ja mislim nisam zasluživao da se nađem u 12, ajde da osjetim, ajde da sam na širenom spisku i sve to, da budem, da osjetim čare i reprezentacije, ajde u redu, to je, ali da sam se našao u 12, to je bilo onako poprilično iznenađenje za mene, nisam očekivao, ali eto, splet nekih okolnosti, neka ludačka utakmica, ta prijateljska protiv Grčke, da smo mi pobedili, da se ja tu nešto odigrao, me je možda gurnuo plan da to kao nekog trećeg playmakera koja može da igra odbranu i to na nekim igračima. I stvarno sam upao sam te debitantska godina i možda se nije završila kako treba, ali tu je pa dosta igrača tih nekih mlađih dobilo šansu i ušlo u A selekciju. Tako da nikad ovako nisam rekao, ali stvarno eto, hvala i Moki, a poslije da ne kažemo da se nadovežemo gdje je bio, kad je došao jedan stvarno preozbiljan čovjek i trener da bude selektor, tako da to je postala stvarno jedna velika zahvalnost Moki što sam se uopšte našao, mislim da u tom trenutku nije bilo baš realno da budem tamo. Pefi je rekao, baš smo nešto pomenuli Dudu pre neki dan i svidjelo mi se to što je rekao i koristit ću ako mi ikad bude neko više pitao, mada se nadam da me neće zvati više u emisije, dosta je bilo. General, jesi tako rekao, pravi general. Tako jedan ozbiljan čovjek sa autoritetom, neverovatnim. Košarkaško znanje, naravno, ne bi smeo ja da pominjem, pošto mi smo svi ispod njega što se toga tiče IHH, ali neko strahopoštovanje. Dobro, on je to propagirao, on je bio taj koji to, siguran sam, potencira i propagira nad svima, ne samo igračima. Tako da je to kao klinac kad dođeš, znaš, tu je neko ozbiljan trener s ozbiljnim imenom, uvek se malo i plašiš tu, pošto je tu bilo raznoraznih situacija s njim, opravdanih i neopravdanih smo dobijali mi kritike, pridike i da ne upotrebimo neku njegovu reč, simpatičnu, koja nije za kamere. I pa možda u jednoj reči, strahopoštovanje,
i svakako je dao nama, klincima, isto priliku, što je bilo lepo da se nađemo, mislim, klincima, tad smo imali, jel? 21-2, nije ni važno koliko. Da dođemo tu i da se oprobamo, mislim, da je važno kada, kako da kažem, praviš igrače, ne mora da bude igrače, nego u svemu, da daš nekome šansu mlađem, ko treba da ostane posle tebe. Ok, ovo je trener-igrač situacija, znači, ali ko drugi ne može igrač da ti da šansu da budeš igrač. Tako da trener ti daje mladom igraču šansu da dođe, da se pokaže, da bi nešto napravio dalje i za reprezentaciju i za svoju karijeru, što on nije mogao neke druge da pozove, starije igrače, već tada firmisane. Tako da je to bilo lepo, ali malo je onako čudnjikava su moja osjećanja, jer sam dobio više puta neke te neopravdane kritike za razno razne stvari. Onda se sećam i rado i nerado tog perioda. I pripreme su bile jako teške. Sreća pa smo mi dolazili iz te univerzitetske, pa smo bili spremni jako, ali znam da su ovi ostali padali na glavu. Da, pa opet, ja bi se opet dotekao nečega što nije opet košarka, što je meni utisak, a Miroslav je krenuo, baš spomenuo sam ga sad u više navrata, u posljednje nešto vreme, sad kako mene pitaju za moju karijeru i dajem intervjue i priče vezano za to, svako ne mogu ga zaobiđem, jer tada možda niste svesni, tada mislite, tada ste mladi, ni on ne voli me i ovako i onako, ali mislim da je uredi sve to Bog, tako da nam on dođe, ko je bolje nego tako neki čovjek da bude klincima trenere. I da ti, sad se vraćamo na to pre kao učitelji stari onako, stari ono uče što ima autoritet i upravo to je bio ono i života i košarke. Mislim da tada toj grupi momaka koji su bili svi ono, većinu je činila ta naša generacija mladih momaka, taj čovjek bude, na primjer, selektor i da bude ovako. Ja stvarno, strahopoštovanje prema nekome nisam osjećao ni za života, ni za karijeru, kao što sam osjećao prema Dudi. Mislim da ni roditelje svojih se nisam bojao koliko njega. Tako je on, imao je taj stav. On je to... Da. I taj stav je imao, to je neverovatno. Bilo je dosta tih komičnih situacija. Sad, kad ima taj stav, kad on kaže molim, kad Duda kaže molim, tu nastaje muk. Jer ne znate da li on vas nije čuo ili jeste nešto pogrešno. Tako da je more situacije bilo kad su ljudi menjali pitanja i rečenice kad je on izgovorio to molim. Ne, kao ništa. I onda tako bude jer stvarno imao je taj stav. Bio je i fakultetski obrazovan, bio je i znao je i ono i da bude i uličan, što vam kažu u onom trenutku, jer je odrastao i na ulici i fakultetski bio obrazovan i stvarno imao manire da može da priča sa bilo kim. I mislim da ga je to činilo velikim i stvarno gdje god smo bili sa njim i ovako posle kad smo pričali, nijedna osoba nije bila ravnodušna kad se on pojavi i kad se razgovara o njemu, tako da to govori, mislim, o njegovoj veličini i stvarno mislim da je to nam nekom našem repstivnom putu i odrastanju nam je dato tako da nam je sve bukvalno namešteno bilo kako treba. Jer imali smo takvu osobu kad nam je možda najpotrebnija bila, kad smo bili klinci, kad smo mislili da sve znamo i da nas niko ne voli, šta vam pričao, ali ti da takvog čovjeka, ti on bude tu. I onda se posle, ajde, vjerojatno ćemo se nadovezati koga je posle nasledio i kakav je u tom trenutku gdje smo mi odrasli, gdje smo već bili ljudi sa porodicama i sve to, da dođe ti drugi čovjek. Tako da, ne znam, veliko, veliko mjesto zauzima taj čovjek u moj karijeri i opet pomenuo sam Moku i Dudi dugujem dosta toga što sam napravio i što me naučio u životu. Ne pričamo samo o košarci, nego pričamo opet nekim životnim lekcijama koje su možda, meni važnije nego bilo što drugo. Ja se nešto i ne sjećam pretjerano toga, niti sam ja imao neku tu ulogu.
da bi nešto osjećao. Bio sam ono klinac koji je došao tu i koji, ono, kad te ubaci, daj samo da ne pogrešim nešto, razumeš, da ne bi dobio opet neku pridiku od gospodina učitelja. I da samo da kažem, palo mi je na pamet, inače to ponavljam često, jako je važna uloga učitelja inače u životu, ne samo učitelji škole, nego eto, u ovom slučaju trenera, jako ih je malo. Ne mogu da kažem ostalo, pošto ne vidim baš da ih uopšte ima, ali pa kad bi se ljudi pozabavili malo više tim, a u košarci je to mnogo važno jer imaš ispod sebe mnogo ljudi ili mnogo mladih ljudi, čini mi se da bi sve to bilo mnogo bolje, ali da se vratim na ovu 2009. Pa nešto je to onako sve spontano, sve dobro ja sećam, ono vamo tamo da dobiješ jednu utakmicu, opa vidim mi možemo ovo, jer su bile te kvalifikacije su 2008. bile, ali tako? I onda je tu nešto se kao prošlo na to, jel, evropsko, kao vamo tamo. Nije to bilo baš kao idemo mi, sad ćemo mi sve da osvojimo. Tako da je to, da kažemo, i bilo iznenađenje i nama i svima i javnosti, valjda je. Ti se bolje sećaš, ti si bio tu i pre u tom sistemu. Ja sam tu po 2009. pred same te pripreme, jel? U stvari, mi smo i kasnili na pripreme u Italiju, zašto smo igrali za tu univerzitetsku, pa... Eto, to je moj neki utisak samo, iako se ne sećam baš dobro, ali to je bilo ono kao ludilo, mnogo smo mladi, nešto bili svi, to je kao bilo iznenađenje, jel? Da, mislim da kad je on došao, on je imao viziju sigurno i cilj šta je mogao s nama da uradi. Tako da, 2008. godine Miroslav nije bio tu, to je bio početak, mislim, uvod u tu 2009. jer smo otišli na pripreme, mislim, ono kao posle, kao kuku treniranje. Mislim, nikad to nije predstavljao problem bilo da se trenira, jer si uvek bio u tom ritmu, ne znam, mlađih kategorija gde smo imali koje raznorazne trenere, šta smo sve preživili. Ja smo onda došli na pripreme, 3 nedelje, sećam se, u Italiji smo otišli, gde ništa nema, bukvalno mu je samo bio fokus da smo skoncentrisani na košaljku i na trening. To je bilo ludilo. Mislim, kako smo trenirali, kakav odnos i šta je on zahtevao nas, je stvarno bilo to. I onda smo igrali te kvalifikacije, kvalifikovali se za evropsko prvenstvo i samo onda nadogradio bazu. Bacio je još mladih igrača iz univerzitetske, koji je bio plan, jer Kesar je vodio tu univerzitetsku reprezentaciju, on mu je bio pomoćnik u A selekciji, tako da je on sve to bilo tako nekako planski namenjeno da se samo dodaju ti talentovani igrači, mladi, koji on ima viziju kako da pomogne tom sistemu. Svako da niko nije očekivao da mi sad tu nešto prvi put posle toliko godina nešto sad uradimo. Dešavalo se, što je Miroslav rekao, sve spontano i bila je prva faza. Ako se ne varam, prvo smo, da, dobili smo Špance, bila prva utakmica, pa smo izgubili od Slovenaca, pa smo, ja mislim, sa Britancima smo igrali za prolazak dalje. Tako da, bilo je sve to neko onako, čudno je. Dosta smo od momenta do momenta i na kraju kad smo došli te utakmice, kad dođe pravi turnir od eliminaciona faza, tad smo jednostavno naletili, ušli u neki fokus, onda ona luda utakmica protiv Slovenije, gde je Teo poludeo i posle finale, mislim da to već smo pokazali koliko smo nezreli i koliko smo mladi još za takve neke velike utakmice. Tako da, dosta haotično je ono prvenstvo, onako i nam, kažem, iz jedine glave momaka od po 20, 21, 2 godine koja ono, opet misli da u jednom trenutku misliš da sve znaš, pa te neko dobije pa misliš da ne znaš, tako da zanimljivo jedno prvenstvo. Pa nije se izgubio kult, sigurno to ne može da se izgubi, samo može to možda malo da izlapi nekako, pogotovo u narodu, ono što sam pomenuo, to znaš, napraviš jedan loš rezultat ili ne ispuniš očekivanja, odmah si najgori na svetu, tako da se tu verovatno ta konekcija između nas i navijača ili čega god naroda izgubila, ali kult se nije izgubio, samo je Sale to malo pokupio i mislim da je on razumeo mnogo bolje šta mi kao igrači trebamo kad dođemo leti tu iz sezona dugih ili ne dugih.
On je to samo pokupio i napravio jednu homogenu sredinu. Iako nije ni njemu bilo lako na početku, znam, u odnosu sa mnom, koji sam tad došao iz NBA-a, pa nešto ono dalje moglo, osiguranje, nekoliko dana sme. Dalje sam ja tu relativno mlad, ne znam ni ja kako da se odnosim prema tome, pa tu nastane neki konflikt. Mislim, i on se tražio i mi smo mladi i sve, ali onda se sve to iznivelisalo i napravila se ta jako, jako dobra atmosfera gde smo samo sproveli to o čemu smo pričali, to druženje naše, odrastanje zajedno, kao u jednu celinu i kao svi zajedno išli ka tom cilju. Ali opet bila neka čudna situacija, bez vere javnosti. Mi nismo ni razmišljali o tome, ne sad kao mi nemamo veru u sebe, nego prosto nisi razmišljao o tako nečemu, niti ti pređašnji neuspesi ili šta god daju za pravo da razmišljaš o tome, ali kad osjetiš, desi se to nešto u grupi ljudi, u toj grupnoj dinamici, kad, bar iz mog iskustva i moje perspektive, taj neki klik, i to je tačno taj jedan deo na prvenstvu, uvek obično to bude ta eliminaciona faza, gde kao da samo poludimo i još se više skupimo i onda idemo kao furija, bar dve utakmice, onda u finalu uvek izgorimo. Ali dobro, tu opet pokažemo svoju nezrelost, možda ili imamo prejake protivnike za nas ili šta god da se desi. Nažalost, nismo uspeli nikada u seniorskoj selekciji da osvojimo zlatnu medalju, ali opet kažem, i u tim uslovima u kojima smo i mi trenirali i šta smo sve imali, kakve distrakcije oko sebe, zaista je ovo ne ona glupa fraza srebro sija kao zlato, razumeš i to, nego zaista je za nas to bio najviši domet u tom trenutku. Tako da nema, ne žalimo ni za čim, ali dobro, ne može ni sve da se zna u životu i ne možeš sad iz ove glave nakon 10 godina kao sad bi ja drugačije. Pa normalno da bi svi drugačije, ali to nije život i to nije iskustvo. Iskustvo ne može bez grešaka da nastane, tako da tako je bilo u tom trenutku i mi se sećamo samo, siguran sam i Stefan, imamo najlepše uspomene iz toga. Ovo što sam pomenuo, neke stvari, to na početku, pa kao te neke svađe, to se zaboravi. Mislim, pominjem da, zarad ove emisije i priče, ali ne sećaš se ti loših stvari, ne sećaš se, niti si uzeo nekome za zlo. Da, pa dotakao sam se malo prethodnom pitanju kad smo pričali o Dudi. Mislim da je u tom trenutku u kom smo mi bili nekom životnom i košarkaškom razvoju, mislim da je nam je došao opet Sale, što bi rekao, kao kec na 10. Jer trebalo nam je to malo nešto drugačije. Tada što kažu, kad kažu zasićenje, ne znam da li bi je zasićenje ili šta, ali ja sam možda imao tu uvid, najbolje sam ja bio od te 2000, koja to je bila 2007. do na kraju 16. kad sam se povukao, mislim sam samo jedno zbog povrede leđa propustio, to su bili kvalifikacije, mislim. Došlo je vreme, mislim da smo sazreli onako, ajde kažemo, i glavni naši igrači i mi smo već taj neki, ne pomoćni, nego igrači od uloge smo onako već sazreli malo i počeli smo da unapređujemo našu igru i jednostavno taj odnos s nama, možda smo, je tu bila najveća promjena, ta komunikacija između trenera i samih nas igrača, tu je došlo do velike promjene, jer samo što je normalno, Sala je drugačiji karakter i dosta mlađi od Dude i samim tim je tu približio se nama, da kažemo, nismo se mi to stremili ka tim nekim, nego je našao neki zajednički jezik sa igračima i pokušavao da izvuče od nas. I imao je tu ludačku želju i takmičarsku u sebi, gde je od početka govorio da ćemo mi da idemo na medalju. Mislim, pogledajte samo sad, bez da budemo objektivni i realni, aj pogledajte samo spisak vi igrača 2014.
neko da uzme sad i kaže, sad kao igramo mi finale, nas su Amerikanci dobili 30 razlike, pa dobro, samo pogledajte imena. Petoro, koliko je bilo? Petoro iz ABA lige. Ja mislim, kupao je Kalina, Birča, ne znam da nešto ime bilo malo, Kalina, Birča, Simke mislim da je bio u Zvezdi, Jovke, ne znam, i Raško je bio. Raško je došao sa građevine. I sad mi pričamo ovamo da je kao treba da igramo finale gdje oni imaju znatno lakši put, gdje se oni ne oznoje se do finala, ajde dok kažeš polufinala, četvrtfinala, a mi gdje ono, strahujemo da ćemo grupu da prođemo i borimo se tamo, naletimo na osmini finala na Grke koji su neporaženi od tada na prvenstvu, a mi dobili, nije Egipat, bio Iran je bio, da bi prošli u drugu fazu. I sad odemo tamo i dobijemo njih. Mislim, gdje je naša potrošnja prevelika i sad kad dođemo na tu utakmicu finalnu, kao da li, mislim, ja bi prvi volio da smo mogli, krivo mi što mi na tako odigramo na kraju, ali opet postoji ta neka realnost gdje ako ćete da sagledate na jedan realan način i objektivan, vi u stvari ovo je kao možda smo prevarili sistem da smo došli do ovdje. Tako da to je lepota stvarno timskog sporta, jer mi sa takvom ekipom gdje, eto, ali kažete imate Teja i Krle je bio te godine i povređen, mislim sa kolenom da je imao problema nekih. I, ali kažete, da, imate bilo je ono da odigraju, ti mi trebaš za finale, to je isto sada, ti mi za finale trebaš, a mi nismo krenuli ono da igramo prvenstvo. I, tako da, to je bilo možda stvarno opet jedan neočekivani rezultat u tom trenutku. Gdje bi onda posle ja napravio paralelu posle sa 2015. gdje smo se čovkovali, što bi rekli, gdje smo se ono, gdje smo i stvarno imali ekipu i gdje smo imali onako kako zove očekivanja, tu smo pod pritiskom pali protiv Litvanaca. Gdje možda meni najteži poraz, a izuzmemo 2010. i polufinale s Turskom, mislim poraz koji me najviše pogodio je taj polufinale od Litvanaca. Mislim da tu, ali opet to je neka strana što ljudi ne vide taj pritisak. Jer tu nas je pojeo pritisak i nismo imali tu dozu, bili smo smešni, nažalost tako se namestilo da jednostavno nismo mogli da se opuštamo van, nego smo bili smešteni u nekom, onaj motel je bio u Lilu tamo pored autoputa, a mi smo navikli u Španiji, smo igrali najbolje, smo mi navikli u Madridu, odemo na večeru, odemo vamo, onda odemo uveče, popijemo piće, i tu smo bili totalno onako, nismo bili u sobi pod što sutra treba čuvam ovoga, jao šta ćemo da uradimo, nego smo stvarno bili opušteni, kao da iskuliramo, i to ja mislim da je velika prednost bila tada, a vamo je bila mana, jer smeštaj gdje smo se nalazili. Što ljudima misle kao ma šta je ovo priča, ali stvarno taj moment, jer se susrećemo se sa velikim pritiskom i tako te stvari mnogo nam znače, jer smo imali tu dozu komuniteta gdje smo mi mogli da se opustimo, da ne razmišljamo o tome da nas pritisak ne pojede, vamo to nismo imali, i to je na primjer posle sad kada analiziramo ovako posle par godina velika razlika. I da je, na primjer, opet i u Riju isto smo, ono, bukvalno bila ekskurzija, živjeli smo kao ono, kao da smo otišli na neku ekskurziju. I opet je bilo ta, oslobađali smo pritisak na tu, na to društvo, na to zezanje koje smo imali tada. Tako da, velika stvar, taj pritisak možeš svašta da uredi ako ne znaš da ga se oslobodiš. Nismo ni pisali na kraju. Šta je s papirićima? Ja se ne znam. Šta smo trebali da pišemo? Kako se vidimo i zašto smo ovdje? Ali to je bilo, nije za kamere, zbog čega smo morali da pišemo. Što, nešto smo ono... A to je bilo 2014. kad smo otišli na izlet. Okej. Okay. Ali nije za kamere. Da. To će neko, možda nekoj knjizi napišem. Ja se ne sjećam što... Pa nije, to je bilo da shvatam ozbiljno ovaj poziv. Znam, sad sam se sjetio, bilo... nego ne znam što sam ja uopšte... Pa nismo, na kraju nismo pisali, na kraju smo rekli na kraju smo pričali s Saletom, ajde. Pogrešili smo. Na Kopaniku, jel? Da.
Rade da vide da smo vrlo neozbiljni pa je rešio. Da, mislim da je... Mislim da je da nam je ukinuo ovaj, povlastice slobodnog dana. Da. A ostavit ćemo tako. Možda za neko ko je slobodniji da priča, mi držimo to malo. Mi smo old school, držimo. Je bio Birča slobodniji ili ne? Pa nije, sam mi rekao šta je valjda napisao. Možda je Birča pisao stalet. Oni uopšte. Možda je Birča pisao stalet. Jo, dobro. Pa naravno da jeste, ovaj, pogotovo u tom timskom sportu, što se dokazalo milijardu puta. Ne, možda sad ne, ja ne pratim toliko i nisam pratio sport kao Pefio, on će bolje to da kaže, ali milion puta se u timovima pokazalo šta kupe najbolje igrače, najskuplje, mislim, okej, to opet nije, da li je najskuplji, ne znači da je najbolji, ali ajde, kažemo da jeste, i ne naprave ništa. Taj Efes u kome sam ja bio van Srbije, prva ekipa, to sećam da su za njih uvek govorili, a onda sam i video kad sam došao, skupe neke ljude, plate ih, na papiru su oni najbolji, a nikad ništa ne naprave, zato što ti ne biraš karakter, ne biraš to šta treba timu, nego ti biraš samo nekako, to ispadne suvoparno i bez mozga po meni, ali ti možda možeš bolje to da kažeš, ovo je po meni, ja se slažem ono sa tim, to definitivno nije tako. Znači ne čine najbolji igrači, nego samo skup ljudi koji najbolje funkcioniše. Ne, apsolutno, mislim da je nebrojno puta to pokazano i mislim da ljudi više vole tu neku underdog priču, na kraju uvijek bude dobra i za film i za priču ovako da posle, ovaj, dosta je teško, upravo se vraćamo to da ti 12 u tom timu, ali bude, na primjer, u reprezentaciji bude i više u klubovima, sklopiš ti tih 12-15 glava karaktera da rade ka istom cilju, da na dnevnom nivou i kad je loš moment jednom, drugom, trećem, da ti opet to savladaš i prevladaš. Tako da, ovaj, zato ja volim timski sport i to jer je dosta zavisimo jedni od drugih. I ovaj, možda neko slabiji dan, ovaj drugi će ga ponese i to, tako da... Ovaj, to je to. Mora se, na kraju krajeva, kad izađeš na taj pravogonik, moraš da pokažeš. Da, mislim, ti, nema starih zasluga, nema ništa, jednostavno takav nam je, meni bilo, njemu još uvijek trenutna profesija, dobar si koliko i posljednja utakmica i stvarno je tako, ti moraš da pokažeš, ako si najbolji, ti moraš da pokažeš svaki put. I zato možda su ovi najveći, jer oni drže konstantnu. Jer oni nemaju tih, svakom se desi loš dan i pad možda i forme. Ali oni su zato najbolji, barem po meni, što toliko količinu pritiska izdržavaju i to svaki dan na treningu i utakmicama pokazuju i zahtevaju. Tako da, meni je po mom nekom tom viđenju sporta i kažemo, eto, mog košarke, ti ljudi koji su konstantni, taj kvalitet koji drže i koji donose su stvarno zlatna vredi. Da, pa napravili smo da bude normalno. Nije bilo normalno, ali ovaj, Muta, da, ja sam bio u prvi put 2007. Je li tako? Da. Pa zanimljiva jedna osoba, zanimljiv trener sa jako velikim osjećajem po meni za košarku. I ljudi ga ne... Svatio ga neozbiljno, on je postao samo ta rečenica i to kao on pravi kao atmosferu u reprezentaciji posle. Tako je ispalo da je to njegova uloga, ali on je po meni jako veliki košarkaški stručnjak koji bi i koji je u ono, da kažem, u okršaju s nekim drugim trenerima uvek odnosio pobede na to iskustvo i na taj osjećaj igre. Tako da, mislim da njega ne treba gledati samo kroz tu šaljivu stranu, a mnogi ljudi šta kao Muta. Znaš, ono kad te pita neko ko nije nikad ni igrao sport, niti ono, zna išta, nego onako sa strane, kao šta Muta, on kao tamo se zezne, znaš, on je kao samo klovn. Za mene on nije samo klovn. Iako je on vrlo svesno prihvati tu neku ulogu, ali to je opet u funkciji tima, tako da je to njegov kvalitet, što je on to prepoznao. Ima čovek, siguran sam, svoj ego, pa kad uspeš to da prevaziđeš na taj način, da prihvatiš da si ti taj koji pravi atmosferu, tu neku kao šaljivu, složit ćeš se da to nije lako. Da, mislim, ja opet
drugačiji odnos imam, ali sve što je Miroslav rekao, mislim da je ubao pravu centar. Ajde, ja možda nisam toliko objektivan da govorim o njemu, jer sve ono što sam dobio u profesionalnoj košarci, dugujem njemu. Jer on imao hrabrosti da pokupi jednog klinca sa 18 godina i da mu da ključeve od automobila kao vozi. Tako da, stvarno jedna, možda taj možda trener koji je najviše, pričam opet profesionalno, imao najveći uticaj u mojoj karijeri je svakako on i svakako da dosta njemu dugujem za sve što sam posle dobio. Neverovatan osjećaj za košarku, neverovatne te stvari, koliko god, kao opet sad pričamo, svako od nas ima svoje vrline i mane, tako da možemo pričamo o njegovim i jednim i drugim osobinama, ali neverovatan osjećaj za košarku. To je da prepozna i da i hrabrosti da pusti, na primjer, mlade i da nešto uradi što je možda nije normalno, da kažemo u toku utakmice, on je to imao hrabrosti da uradi. I jedan primjer, eto kao uticaj koji imaju u reprezentaciji, osim to da što kaže Miroslav, što se podredio i on u ulogu tu da opet i opusti atmosferu, što smo opet malo pre sam pričao o tom pritisku koji je veoma važan i kako se reguliše, on je umeo da i da drži govore koje sam ajde, i priče koje sam ja dosta puta čuo, ali kad ih on ispriča, to je tako jednostavno smešno i ja volim da ih slušam, iako ih znam, na primjer, na pamet neke od njih, ali jednostavno tom trenutku ti to treba. A da ne kažem, na primjer, utakmica koju smo igrali na olimpijskim igrama protiv Hrvatske i sad bile su tad, oni spremaju utakmicu, treneri, i bila je zamisao da ja, Saleta i ovih, je bila zamisao da ja igram pressing na playmakerima Hrvatske reprezentacije. Međutim, Mute je imao ideju da ja čuvam Bogdanovića. Jer imam visinu, imam fiziku da mogu da mu pariram. I sad oni nisu, oni su hteli da ja to pritiskam, jer je bio Ukić, je bio i Stipčević, da ih ja umorim i da imamo tu, da oni baš ne postavljaju. Međutim, prvo poluvreme je Bogdanović nam, ne znam, dao neki 20 poena i Muta kaže kao promeni čuvara, pusti ga, pusti Stefana čuva. I onda je napravio eto tu rokadu u drugom poluvremenu koji je on jednostavno video to još i uočio ranije i eto, mislim, sad nisam ga ja sam sačuvao, ali mislim da smo doprinjeli tako da ga bolje pričuvamo u drugom poluvremenu. Tako da opet pričamo o tom nekom njegovom košarkaškom osjećaju i koliko on vidi neke stvari na terenu i u toku utakmice. Tako da, kažem, meni je jedna veoma bitna ličnost u mojoj karijeri i neko ko stvarno, koga neizmjerno volim. Pa naravno da uvek priželjkuju da dobiju svaki tim, ali ajde da kažemo da tu tom rivalitetu postoji nešto još više, ali oni ne mogu nas dobiju. Mislim, nisu nikad, ne sad da sam nešto arogantan, ali tako se uvek ispostavi. Mislim, jedini put da su nas dobili u Argentini na ovom turniru, tako? Ne. Nisu ni tako? Gde je ono bilo jednom da su... Ne, ja se ne sjećam, ne. Gde u? Pa jako je ta jedna možda, ali ja se ne sjećam. Možda jednom, da. Uglavnom, da, mi taj osjećaj imamo. I to i prijateljski se ne sjećam da smo ne mogu nas zadobiti. Tako da je, ajde, u tim trenucima to, znaš, veliko takmičenje, utakmica ide tako kako ide. Da, bilo je možda i izvesno da nećemo mi dobiti i malo smo i mi počeli da kažem da sumnjamo, pa je čudna utakmica. Uvek je to puno tog nekog više sportskog naboja, mi smo prijatelji sa tim, to su nam drugari sve, nema veze što su, znaš, iz Hrvatske, nego to se stvori prosto, pa se stvori taj debilizam, rivalitet, taj glupi i ni iz čega. I onda uvek te utakmice budu nešto čudne, ali ono, nešto smo mi možda čak i gubili, onda ja nešto ono zakucam i onda se tu to pukne, sve ta energija, razumeš, i onda je čao, onda smo bili potpuno sigurni da nas neće dobiti. Da, stvarno ja se ne pamtim. Skoro sam pričao nešto, bio sam u nekom društvu i ja mislim da
dve ekipe od kojih nisam gubio su bili, da, sad kad sam gledao sa Italijom, ja mislim da od Italije i Hrvatske nikad nismo izgubili. Mislim, za o tom stvarno, mislim, sad ne nešto, ali nikad nismo i te i prijateljske, ja mislim da smo, da smo dobijali, da jako čudno, teške su, mislim, teške su utakmice, opet vraćamo se na to, pritisak, jer svi očekuju da pobediš i ti očekuješ, ali dodatno je to, ono, malo je začinjena ta utakmica uvijek raznoraznim začinima, tako da, da, bilo je roller coaster, da, prvo poluvrijeme ne baš sjajno, nekoj, sećam se, dosta tenzije, dosta grča smo igrali, da, bila prvo poluvrijeme baš bilo teško, i onda smo u drugom poluvrijeme prelomili, smo se odlepili, oni su se na kraju vratili, nešto bila je egal, znam da je Jokara ubacio neka bacanja na kraju i da smo to pobedili, tako da tu ja mislim da smo, na primjer, to je ta bila prekretnica gdje smo, na primjer, posle smo znali da ćemo, ja sam imao tako dobro osjećaj za Australiju da je to nevjerojatno, jer kad smo prešli ovu utakmicu, kao dobro je, nismo ispali odmah. I a još su nas oni umlatili prvu utakmicu, fizički su nas razvalili u grupi Australijanci. Ja sam znao da ćemo ne odigrati bolje, ja sam znao da će da bude ne onako dobro, ali odigrali smo fenomenalno, ali sam imao dobar osjećaj za tu utakmicu. Pa rekao sam ti da nismo izgubili ni jednu, što mene misliš da ja setio bi se ja? Nikada. Ekskurziju. Nevjerojatnu ekskurziju koja je vladala među vama. Da, to moram pitati, nadam nam je Šone to zavrnuo. Ja i on smo bili, pošto smo bili jedan cimeri, i sad su to bila, tako dva stana su bila, po šest, na šestor. Ja i on smo dobili najmanju sobu. Znači, to je soba bila, znači, krevet, njegov voz, stolčić i moj krevet ovdje. Bukvalno, to je to, kad ustanemo ovako, ja ne znam, ne možemo obojice da istujemo. Dužina nogu mojih, ako je i toliko bilo do Stefanovog kreveta. A ovi neki koji su i bili i mlađi i ne znam ja, oni su dobili neke sobe, pošto kao stan, pa tri ono sobe, jel, tri sobice i dnevna ta soba i neka kao kuhinja, ono, mislim, nešto polu završeno. Kuhinja, nema prozor. Nema prozor, da, i tako dalje, ovo, bilo je simpatično. Da, prava ekskurzija, bre, ona terasa tamo, znaš, kuvaju se neke kafe, nešto ti oni donose tu, vamo, tamo. Ma, vaterpolisti su, bre, najjače, oni su preiskusni bili, čak i za nas. Ali dobro, oni mnogo, mnogo duže su igrali i stariji su od nas, pa oni nose aparat za kafu, nose kafe, nose sve živo. Oni su preduzeći ozbiljno. Jeste. Pa dobro, išli smo i kod njih u kafanu, što se to... Jer je izgledalo baš kao prava neka kafanica. Mi smo bili onako amateri, ali i kod nas se skupljalo dosta ljudi. I svih sportova, mislim, to je sad kao jedna zgrada, jeli, tu je, su svi sportovi. Dobro je druženje bilo, da, mi smo bili... Pošto su, mi smo se družili, naravno, s vaterpolistima, ali oni su više onako za sebe i... Ne znam kako to da objasnim, ne da odbijaju drugi, išli smo naravno i kod njih, ali oni su nekako više sami sebi dovoljni, ajde da kažem, glupo i to zvuči, ali nekako i kod nas je uvijek i nešto se i kartalo i, ne znam, i... Nole je dolazio i nije Janko, nego Viktor je uvijek, koji zaboravim, da. Tako je bilo tog nekog druženja, neke pantomime, neke smejanja, nekog. Nije to loše bilo. Delo je onako, znaš, ono kad uđeš, to mi uvijek prvi utisak, kad ide svuda, kad dolaziš na nešto novo, može da bude obično loš ili lošiji od onoga na što si ti navikao. Ovo je baš bilo ono, juka, odde smo došli, kako ćemo mi u ovome sa dve nedelje ili ne znam koliko da boravimo, ali čovjek je prilagodljiva životinja. Mislim, neki smo prilagodljiviji od drugih. Ne znam kako bi neko da je bio u toj sobi, ne znam. Da, Makija ili nekog, ono, Makija dobio super sobu. No, i apartman dobili oni kamere. Je, da, da. Moram to da vidim, moram pitam ko je određivao te sobe. I šta smo mu nažal učinili, ja i ti? Ma nije, znaš, ako to ide ofrlje, koji sve, razumiješ, inače to niko nije ni pogledao, niti je... Neša jako vodi računa o tim stvarima, ko je, koji status ima, koliko je star, koliko je, znaš, i to, ali ne može uvijek sve da pohvata i to je bilo ono, ma daj, stavljaj to tamo, samo napiši sobe, nije niko ni vidio na što to liči, eto. Ali nisu vam smetale sobe? Ma, silu. Pa šta, bre, da smeta, mislim...
Mi smo mnoge stvari prošli, kao klinci još naši, ne znam koje si godište, ali odrastanje je tokom 90-ih i znaš, nismo mi ono, bili tinejdžeri u to doba, ali to je početak 2000-ih i ti Požarevci i to, gde se išlo u te, znaš, neke trenažne centre, u te kasarne, ma to ne može se, znaš, porediti. Tako da mi smo ono navikli tu, nismo navikli na neki luksus. Ne pričamo o nekim vožnjama, ono, Ćale nas vozi u kombiju još u Inđiji kad sam bio, koji nema nazad, teretni kombi, stavimo dve klupe kao idemo na utakmicu, znaš. Ništa ti ne znaš kao klinac, to je tebi sve normalno, ne znaš da bolje. Onda posle kad vidiš, kad odrasteš malo, a vataš se za glavu. Ali ti ostane to da si spreman na sve, šta dođeš u sobu, neku riju, dobro je da ne prokišnjava samo i aj zdravo. Nemaš prozor možda na toj kuhinji, malo tu peremo svi zube, nema kupatila, pa... U stvari kupatilo je plavilo non stop, da. Nije odvod radio, brate, pa se izlije, stan, pa... Da, e. Užas kao, ali ništa, eto šta, kao posle srebrna medalja, idemo kao, znaš, skupština. Eto, to ti je to, ukratko. Da nije to sve kao što ljudi misle, to je ono uprošćavanje naše profesije. Znaš, šta, boli vas uvo, tapkate tu loptu dva puta dnevno i uzimate milione. Nije ni tugi plaki sad kao jao mi, izlilo nam se, znaš, ovaj kupatilo, ali nije to tako prosto kao što ljudi misle da smo mi u svili nekoj non stop i da mi idemo, spavamo, ne znam nijak gde i da... Pa čak i sad, evo, kad smo odrasli pa odemo u, ne znam, u Banja Luku, tamo, okej, okay, hotel, pristojan sve, ali krevet, brate, za nas kao je ova tvoja polica. I šta sad, ti treba da spavaš tu sa 2.13 ili čak i sa 195? 6, da je uvijek. Ma nije, sad se smanjio kad si penzioner. I šta treba sutra da igraš našu utakmicu ili taj dan ili šta god. Nije to tako prosto. I onda kao, a vidi ga majmun, kao nije, a nema pojma, znaš i to. Ali dobro, to je sve normalno, sad ti moraš s tim da se, znaš, ti to kao nivelišeš u svojoj glavi, sve kao šta. Inače, kad ti neko to kaže nešto, ono, imaš svako pravo da mu, ono, odvališ mačinu. Tako je Peš bio cimer u tim delu? Savršen. Ne u malim sobama, ne, bre, uvek. Uvek. Ako se sećam u tom Leskovcu, ti si, bilo je nešto nas više, tipa četiri, jel? Pet ili četiri. Ne mogu setim, da. Keša, ti... Ja i Keša je danas smo bili isto. Kao u drugom delu, da. Tom, to je kao, to je jedan neki, da kažemo, apartman. Znači, e, to ne mogu setim, ali... da smo ja i Keša bili krevet do kreveta, ja i on smo bili u Leskovcu. Da. Sigurno sam ja pogrešio, ali nije, bre, pa s nekim... Ja i Keša smo bili sigurno u Leskovcu, tada sam ne znam da smo da li bila veća soba. Ajde, tad ne znaš i to kad si klina, znaš, pa dobiješ nekog, neko ti legne, neko ne, ali posle kad možda biraš, šta misliš, što sam bio. Da, u Tiskom cvetu smo, da, bili. Posle smo da bili. Da. To je još, da. Što sam bio pefija, što je loš sigurno. Nije, nego se nađu se ljudi, mislim, talasne dužine i sve to i neko... Jako je važno, znaš, ko kakve navike nosi i vaspitanje iz kuće. I onda... Ne bi sigurno bio sa nekim ko je nevaspitan, ko ne zna za higijenu, ko da budem prost. Tu smo bili opterećeni. Da budem prost, da, znaš ono, piša po dasci. Osnovno vaspitanje... Za higijenu smo bili opterećeni, tu smo se našli. Ne može tako. Znaš, nismo neki bolesnici, ali baš ono normalne stvari iz kuće koje siguran sam da svako nosi, ali ispostavit će se da i ne baš. Tako da, ovaj, kad god se to moglo da se bira, a napravili smo da može, bili smo oni, a da. Imao sam i posle, naravno, Pefi se, nažalost, na njegovu sreću povukao ovaj rano, ali na našu žalost i onda, znaš, posle dođu neki i opet biraš, ali dobro, ostane ti neko, nekog voliš više, nekog manje, ne da ga, naravno, mrziš, ali imaš svoje favorite, ne samo za Cimera, nego inače, za saigrača i za druga i za brata i za... Aha, vidiš ti Teo kako on, znam, nikad ne bih rekao da se on izražava ovako poetički, znam da je on, reči ti on, ali da, jeste da. Pa, sve ovo što smo do sad ispričali, ne moram ja sad tu da, ja mogu samo da potvrdim i ovo sve što sam rekao. Ovo samo mi bude. Šta ima, ti bude neprijed sad, pokrljamo se ovdje. O, jeste, pa... Neko ko je toliko bio tu i ko je uradio te stvari koje je uradio i koji se ponašao kako se ponašao kao pravi sportista, drug i brat, kad ode, mislim, normalno da je nama svima teško, a odrasli smo zajedno. Šta kao ono, treba da igramo sada, nema Pefija, znaš, malo nekako glupo je. Ne samo što si navikao da je on tu, nego prosto... Ti smetao moja noga, a?
ne samo što si naviko kao pa iz navike, ja ništa, ja ne volim ispunjavanje forme, ja jako volim suštinu. A Pefi je sav suština u svemu. Ne moram ništa više da kažem. Užas. Šalim se. Šalim se. Potera nas boca sebe. Ja, da, potera nas. Kao nismo ovo zamišljali ovako kao da boca bude kapitan. Ma zezamo se, izvini, prekidao sam te. Jel ima još pitanja tog? Šta, boca kapitan, to je to kao. Šta mislimo? Očekivanje. Ma idemo, sve ćemo da polovimo. Ko, s kim smo u grupi? Pa Spleto, opet se vraćam, opet je, mislim da je to sasvim logično neki nastavak nečega. On je ušao je u to naše društvo, kad smo mi se već poznavali i sve to, on je kao klinac tu ušao. Doduše, ja Bocu znam i dosta ranije ga znam jer smo igrali u tom klubu kod Dragana Jakovića zajedno. Mislim, zajedno, nismo igrali zajedno, ali bio on posle mene došao tamo. I tako da Bocu znam kad je bio ono dete. Tako da mislim da je zasluženo i da zaslužuje da bude lider i kvalitetima i ovako, i mislim da je opet dolazimo od toga da je i on sazreo i ovako kao ličnost i to, tako da mislim da opet kažem jedna nama draga osoba, jer je opet iz tog našeg kruga ljudi kojima smo se ovako družili i odrasli, i ništa kažem, želim mu svu sreću da ih predvodi kako treba da ih predvodi, što ne sumnjam, i ništa, svu sreću da ih zaobiđu povrede, što je najvažnije na tim prvenstvima i sve to, tako da. A ovo moje smo pričali već, ko zna šta se možda se desi. No ne, Boca je neko ko je po meni možda i najviše napredovao kao osoba, kao ličnost. Da, ovo, uopšte neću pričam o košarci i o tome, to svi mnogo bolje od mene znaju, da ne pominjem to, nego kao ličnost za mene, koga isto zna prilično dugo iz Partizana, od jednog blentavog deteta koje ne zna komu glavu nosi, ovo je potpuno zasluženo zbog toga ko je on postao i u šta je porastao, tako da kažem. Zna on to dobro i zna, jer pričamo nas dvojica o tome, i to je neki put koji je on isto morao da prođe. Kao i svi mi, sad mi smo popili svu pamet sveta, šta ne, nego prosto imamo 35 godina i malo smo se posvetili nečem. On se jako posvetio svim stvarima i on je jako za mene dobar sportista, što, na primjer, uporedim sa sobom, jer ja nisam ono neki kao sportista, niti pratim toliko sport, niti u tom smislu. Volim košarku, volim sport, volim to da pobedim, ali on je jako dobar sportista, jako dobar čovek, jako dobar naš drugar, i želje, čestitke, pozdravi. Pefi je to rekao, da ih dočekamo ne ispred Skupštine, nego na nekom samo nama znanom mestu koje bi daleko više, siguran sam, svi voleli kad dođu sa nekim uspehom da se zavučemo u neku našu rupu. Ako nas pozovu, pozovu, ako nas se sete, sete, ako nema veze, patit ćemo. Doći mi, ne. Pa dođemo mi, da, mi smo stari seljaci, mi upadamo na žurke, čak i kad nismo pozvani. Da, ispostavi se da smo... I druge sportove, a budemo, napravimo to da bude jako dobro. Uveličamo događaj, što se kaže. Tako da čekamo ih može ovde. To zanimanje kao da budemo, znaš, ono kao... Event menadžer za doček sportista. Ne, poboljšavam proslave. Poboljšavam, sviđa mi se. Da, možda neki od nas i odu i u Manilu, ti znaš da ja volim te krajeve, to Indonezija i jugoistočna Azija, pa... Boca, pošaljam karte, dođe. Ako može biznis klasa, sad sam se vraćao ekonomskom odatle, mislim da neću do nove godine da se otkačim. Boca popisao novi ugovor. Jeste, bre. Jesen, novi sad. Šta? Samo to i pratim, što se ne da tiče ugovora. Biznis klasa i hotel neki tamo lepi doći. Biće sve opet normalno i vratit ćemo košarku na ono mesto gde uvek pripadamo.